U srcu leta priroda nam nudi crni dud, moćan maleni plod vekovima cenjen u tradicionalnoj medicini. Njegova lekovitost je legendarna. Od moćnih antioksidanata do podrške imunitetu, crni dud je pravi eliksir zdravlja. Saznajte kako da od ovih dragocenih plodova napravite sok koji će probuditi vašu vitalnost i pružiti istinsko osveženje Magde Bili. 2,5 kg bobica duda oprati i očistiti od listića. Dud odcediti na sokovniku. Dobija se oko 2 litra čistog, gustog soka. Sok staviti u šerpu, sipati oko pola litra vode, dodati 2 kg šećera, staviti 2 limuntusa, i kao začin dodajte mleveni muskatni orah. Sok promešati. Staviti sok na šporet i kuvati uz stalno mešanje. Sok je jako gust, da ne bi zagoreo mora da se meša. Kada sok provri, skinuti penu i kuvati narednih 5 minuta. Ukoliko sok pasterizujete, odmah ga sipajte u tople sterilisane flaše, a ukoliko imate adekvatan prostor za čuvanje, onda hladan sok stavite u sterilisane flaše. Ko želi može da doda i konzervans, izbor je vaš. Ovaj sok je izuzetno jak, guste, kompaktne teksture. Jako je dobar za poboljšanje krvne slike, za podizanje imuniteta i za smanjenje nervoze. Preporuka je da se uzima 2 čaše dnevno. Nadam se da ćete uživati u novom ukusu.